Dobro jutro, Ana, tebi i svim našim gledaocima. Pre nekoliko dana objavljeno je da 10.000 dodatnih doza vakcine stiže u zavode za javno zdravlje širom Srbije. To je jedna od tema razgovora sa doktorkom Radmilom Zec, epidemiologom i okružnim koordinatorom za nadzor nad gripom ovde u Pirotskom okrugu. Doktorka, da li dodatne vakcine stižu u zavod za javno zdravlje Pirot? Pa upravo jučerašnji dan je bio u znaku distribucije dodatnih količina vakcina protiv gripa u domove zdravlja u Republici Srbiji i mi smo očekivali da će stići u Zavod za javno zdravlje kako bi neke dodatne količine dali domovima zdravlja u okrugu. Međutim, po planu distribucije koji je sačinio Batut, zbog manjih količina koje su uopšte uvezli i dobili, trebalo je 20.000 doza je bilo potrebno, a 10 je polovina. 8 zavoda za javno zdravlje na nivou Republike Srbije nije dobilo dodatne količine vakcina. Mi nismo jedini, tu su još neki zavodi, Zaječar, Novi Pazar, Kraljevo, Kosovska Mitrovica i mislim, ne znam baš tačno, još Požarevac možda. Tako da smo mi u iščekivanju nekih malih dodatnih količina, s obzirom da je toliko i bilo potrebno, mi smo 3.900 doza utrošili u jednom naletu, završili vakcinaciju skoro za 3 nedelje u domovima zdravlja Dimitrovgrad, Babušnica, Bela Palanka i Pirot. Znači, vrlo brzo su se utrošile te količine i posle toga je bilo svakako još interesovanje naših građana, tako da mi nismo ni mogli da znamo tačno koliko, ali bar 100 doza za okrug bi nam značilo. Međutim, nije distribuirano po planu koji je sačinjen na nivou Republike. Da, u prvoj podeli je za okrug opredeljeno 3.900 doze i rekli ste za 3 nedelje su sve utrošene. To pokazuje interesovanje građana ove godine za vakcinaciju. Ne samo u Pirotu, u Pirotskom okrugu, u celoj Srbiji su vakcine jako brzo utrošene zbog povećanog interesovanja, što je svakako rezultat, da kažem, i svesti građana, ali i možda prošlogodišnje sezone epidemije gripa. E kada se osvrnemo na prošlogodišnju sezonu i na teritoriji okruga, kakva je bila situacija prošle godine? Pa ono što je karakteristično i za celu Republiku Srbiju, pa i za naš okrug, da je prošle godine u populaciji cirkulisao virus gripa tip AH1, sličan pandemijskom. Da podsjetim, pandemijski je grip cirkulisao 2009. na 10. sezonu, kada se veliki broj ljudi sklanjao, izbegavao i odlaske i u mali broj ljudi je onda preležao grip, odnosno preležao je, ali je ostala dosta osetljiva populacija. S obzirom da je u prošloj sezoni sličan pandemijskom gripu cirkulisao, bilo je dosta osetljive populacije i veliki broj ljudi je oboljevao i ono što je jako značajno i da je bilo teških kliničkih, odnosno komplikacija gripa i mi smo u našem okrugu registrovali oko 5.200 obolelih, od tog broja 40 hospitalizovano i 3 smrtna slučaja koja smo registrovali. Možda je bilo još smrtnih slučajeva koji su umrli od gripa kod kuća, a da nisu ni znali da je to grip. Prošle nedelje je potvrđen prvi slučaj gripa ove godine, ove sezone u Srbiji. To je potvrđeno u Beogradu. Kakva je trenutna epidemiološka situacija u Srbiji i ima li možda gripa i u Pirotskom okrugu? Epidemiološka situacija gripa se aktivno prati od početka novembra. U domovima zdravlja lekari registruju oboljenja slična gripu, nedeljno se izveštava Zavod za javno zdravlje, mi imamo te podatke. Od prošle nedelje se već vidi porast, odnosno registruje porast oboljenja sličnih gripu. To su oboljenja stanja gde imamo porast temperature ili negde ne mora biti velika temperatura, ali karakterističan suv kašalj koji liči na kašalj kod gripa. Povećan broj tih oboljenja već nam ukazuje da ulazimo u preepidemijski period
i povećan broj akutnih respiratornih infekcija. Ne cirkuliše samo virus gripa kada krene epidemija gripa, već i ostali respiratorni virusi u sezoni i respiratorni sincicijalni i adenovirusi. Tako da posle dokazivanja virusa gripa na Torlaku 10. decembra od obolelog, uzorkovan bris od obolelog iz Beograda, imamo zvaničnu informaciju da je juče potvrđen još jedan slučaj obolele osobe iz Niša. Mi smo slali iz Pirota u ponedeljak naš slučaj koji je poslao lekar opšte prakse i za sada na sreću je negativan na grip, mi nemamo. Međutim, to ne znači da ga nismo registrovali ili da neće biti u narednim danima. Da, lepo ste rekli, preepidemijski ovaj period, kada se očekuje sezona gripa, da li se očekuje do kraja ove ili će nas možda grip pratiti početkom naredne godine? Pa odmah da razjasnim, epidemija gripa traje 12 nedelja. Ulazimo u preepidemijski period koji traje 3 do 4 nedelje, kada se broj obolelih postepeno povećava, onda ulazimo u 3 do 4 nedelje epidemijskog vrha, talasa, znači te epidemije, i onda silazna linija tog talasa kada se broj smanjuje. Tako da svake godine je to različito, krene ranije, prošle godine u decembru bio registrovan neki slučaj, ali su to pojedinačni slučajevi. Znači, epidemija još nije objavljena, mislim, prisutna, sporadični pojedinačni slučajevi su tu i odmah bih rekla da vakcinacija, ova koja se sad sprovodi, još uvek može da se sprovodi, odnosno nema opasnosti, ali onaj ko primi vakcinu u Beogradu, što je tamo uglavnom i vakcinacija sada u toku, da bude više u izolaciji, da ne komunicira mnogo, jer može da naiđe na virus gripa i ovako u populaciji. A onaj ko ne primi vakcinu, kojih mera da se pridržava? Pa s obzirom da je to veći broj ljudi, da je mali broj primio i uopšte mere su opšte mere prevencije respiratornih infekcija, kada svi izbegavamo zatvoren prostor, provetravanje, vlažno brisanje, ono što je jako bitno, jačanje imuniteta, i znamo već, boravak na čistom vazduhu, šetnje, fizička aktivnost i sva ona ishrana koja jača imunitet, citrusi, vitamini i pravilna ishrana. Ali značajno je da, napomenem, bez obzira na sve te opšte mere, sezonski grip svake godine bude u populaciji, javlja se epidemijski, zavisno od tipa virusa, može biti veći broj obolelih ili manji broj obolelih. Ono što je karakteristično da mu pogoduje i najčešće počinje u kolektivima, najčešće u predškolskim i školama, tako da se prelije na populaciju i uglavnom na ljude koji su eksponirani, koji su u stalnoj komunikaciji. Zdravstveni radnici dosta poboljevaju, javne službe i svi ostali koji su u kontaktu. Hvala mnogo na ovom razgovoru.